prošle godine došli kod mene, pošto su više puta sami pokušavali, išli, ljudi imali problem, išli da ga reše, došli su prošle godine kod mene. Ja se obratio direktoru i evo za relativno kratko vreme, možda nekom to izgleda da nije kratko, ali s obzirom na razne procedure, ja sam zadovoljan, završili smo taj posao i evo danas smo tu, imaju ljudi vode i mogu da prođem slobodno ulicom njihovom bez da zadovoljan i tako. Isto bi njima se zahvalio na strpljenju, a i poručio bi i njima i ostalim građanima mesne zajednice Radin Do da se obrate, znači ranije su sami morali da idu da traže svoje pravo, evo ja sam tu raspoložen za njihovu saradnju i mogu slobodno da kažu da se imaju čoveka, znači ja sam spreman za njih da radim i da završavam posao. Neka se jave, ja sam spreman. Da, i mi ćemo da saslušamo probleme mesnih zajednica sigurno. Dakle, Goran Rančić je dobrodošao. Želim da najavim da ćemo i deo ulice Jorgovana rešiti ove godine i neke druge ulice u Radin Dolu ili sportska igrališta smo spremni da rešimo. Dakle, očekujemo inicijativu mesta zajednice i građana iz mesta zajednice Radin Dolu. Da li postoji još nešto što vam treba, što bi recimo, evo ovom priliku mogli da kažete pre svega? Pa ja mislim da znaju i da su puni. Svaki dan sam u opštini, imam planova, tu je izrada javne česme, tu je u planu izrada prostorija za mesnu zajednicu, znači u istoriji Radin Dola mi nemamo još prostorija, znači projekat je završen za prostorije mesne zajednice, za binu, igralište, dečije, javnu česmu radimo, znači sve što sam započeo i zahvaljujem se i opštini i vodovodu, komunalcu, direkciji sa svima, jako saradnju, saslušali su me uvek i završavamo posao na dobrobiti građana.